Svim kolegama koji diskutuju o svemu ovome, svako ima svoje mesto u tome. Ali kad je u pitanju hrana, mislim da je dosta važno da ipak biramo hranu. Što kaže Saša, imamo mi dobre namirnice koje su kontrolisane u ovim velikim marketima. I to je tačno, ja uvek uzimam najpre u velikim marketima, jer na pijacama onog proizvođača niko ne kontroliše, on ne poštuje karence, on ne poštuje... Pa uglavnom to su nakupci isto, on je kupio nekoga... Pa ima ih dosta, naravno, i uglavnom to ili poštuju, ili... Oni uvek kažu, e, ovo je za mene, a ovo je za prodaju. Znači, to je meni neprihvatljivo i s toga treba biti obazriv. I kao čuo sam za tebe, komšio, pa ti zvuči isto kao samo za tebe. I treba poznavati namirnice. Znači da mi prosto poznajemo namirnicu, da naučimo šta je sveža namirnica, kako izgleda određena jabuka ili određena voćka ili neko povrće i tako dalje. I na osnovu toga možemo isto zaključivati. Sve one jabuke koje su onako nabrekle, koje su pune, znamo već čega. Znači, to ne treba da bude izbor dobar. Znači, treba ipak da biramo... Ali čekajte, nema jabuke, kaže da ne zagrizeš pa isprskaš pola sobe. Pa, naravno, naravno. To je starinske jabuke. Znači, treba da biramo tu hranu, ipak da vodimo računa o tome. I imamo mi dobar izbor hrane na našem području i sigurno smo zemlja sa dosta dobre hrane. Zašto se ne pridržavamo onda toga? Zašto smo mi ipak... Pa ne pridržavamo se zato što imamo, evo što kaže koleginica, imamo dosta uticaja i sa tog mentalnog aspekta. Znači, mi naviknemo se na neke stvari. Ima sad tu, postoji još nešto. Postoji jedan RTO gen koji je prisutan kod nas, naravno, i koji prenosimo na naše generacije. E sad on ima još dva gena koja su tu bitna u gojaznosti i onda ako to aktiviramo, znači mi gene aktiviramo ili deaktiviramo, zavisi kako se ponašamo. Ako se ponašamo u smislu zdravih stila života, mi ćemo uvek isključiti one gene koji su loši, a uključit ćemo one gene koji su dobri. I u tom slučaju uticaj, znači RTO gena neće biti toliko jak.